Boško Obradović, hoćete vi po amandmanu? Po amandmanu, izvolite, Boško Obradović. Pa Radoslav Milojičić po amandmanu. Hvala, predsedavajući, kao i svi drugi, naravno, po amandmanu. Mislim da je zaista skandalozno da nam ovde bilo kakva predavanja drži jedan od nekadašnjih šefova Agencije za privatizaciju iz vremena posle 5. oktobra 2000. Siniša Mali, čovek Demokratske stranke toga vremena, čovek toga režima, koji je naravno prodao svoja uverenja i svoje političke poglede i sada verno služi Aleksandru Vučiću. Dakle, to sve govori o tome koji je kredibilitet onoga bilo čega što on danas kaže. Sve što on kaže ovde su fake news, lažne vesti, prazne priče, pokušaj zamajavanja građana Srbije da se nešto dešava. A kolika vam je cena goriva u Srbiji, gospodine Mali? Koliko još planirate u 2019. da opljačkate građane Srbije? Čini mi se 200 miliona evra više. U poslednjih nekoliko godina se budžet puni tako što pljačkate penzionere, pljačkate prevoznike, pljačkate posebno poljoprivrednike, opljačkali ste ljude zaposlene u državnoj upravi i lokalnim samoupravama i mislite na taj način da prikažete nekakve suficite. Pljačkom sopstvenih građana. To nije suficit, to se zove pljačka. Što niste vašeg prijatelja Miškovića, s kim ste dizali onu čašu šampanjca kada ste nazdravljali proslavi Delta hodniga, što njega možda niste nešto dodatno oporezovali? Što niste dodatno oporezovali strane banke u Srbiji koje deru kožu s leđa ovde građanima? Što niste dodatno oporezovali ove lopove, javne izvršitelje koji opljačkaše i uništiše porodice po Srbiji? Što niste dodatno oporezovali tajkune? Jel neko opljačkao Srbiju u prethodnih 30 godina? Pa što nije u zatvoru? Što vi niste u zatvoru, gospodine Mali, zbog onoga što ste radili u okviru Agencije za... Kolega Obradoviću, ja ne vidim razlog da se vi na taj način obraćate ministru, da na taj način vređate. Znači, slobodno govorite ono što ste naumili, ali da nekog ovde optužujete na takav način stvarno nema smisla. Ja vas molim samo da u jednom demokratskom tonu nastavite, ništa drugo. Nemojte vređati. Nema potrebe da vređate ministra, niti bilo koga u ovoj sali. Prijavite se ponovo, molim vas. Možete naučiti, tu vam je profesor Korać, malo o javnom nastupu, normalnom ponašanju. Iskoristite priliku. Hvala, predsedavajući. Ja mislim da je ovde ministar uvredio građane Srbije. Da neko ko je sedeo u Agenciji za privatizaciju nama drži predavanja ovde, pa to je za sve nas poniženje. Kada će on da odgovara za ono što je radio u vreme kad je uništavao srpska preduzeća? Kada će da odgovara za ono što su radili u vreme kada su danas, kada prodaju PKB, kada prodaju RTB Bor za bud zašto, kada prodaju Aerodrom Beograd, kada uništavaju srpsko selo uvozničkim lobijem koji ovde uvozi sve što mi možemo da proizvedemo i ubija konkurenciju domaćeg proizvođača? Kolika je cena goriva? Gde su vam subvencije za poljoprivrednike? Smanjili ste ih sa 14.000 na 4.000. Pljačkate sopstveni narod, podigli ste poreze, podigli ste takse, podigli ste akcize, podigli ste porez na imovinu, podigli ste cenu goriva. Pa tako ste napunili budžet što ste opljačkali sopstveni narod. Nemojte se time hvaliti, to je bruka i sramota. I nemojte ovde vi da nam držite ta predavanja. Pa juče je kolega Martinović rekao jednu dobru stvar. Ja se slažem s njim, da su Englezi i Amerikanci majstori za rušenje režima. I naravno, Englezi i Amerikanci su srušili bivši režim zato što nije hteo da preda Kosovo i Metohiju i doveli Aleksandra Vučića zato što je hteo da preda Kosovo i Metohiju i da potpiše Briselske sporazume. Tako je, Englezi i Amerikanci su veliki majstori koji su ovde doveli na vlast Aleksandra Vučića. To je ono što treba da se zna. I vi ste režim koji radi za interese stranih sila i destabilizuje ovu državu. Vi dovodite strane investitore ovde. Ne dajete ništa domaćem privredniku i poljoprivredniku. Vi uništavate srpskog seljaka. Kolika je cena maline? Kolika je cena šljive? Kolika je cena kupine? Kolika je cena osnovnih poljoprivrednih proizvoda u Srbiji? Kako će srpski seljak da zaseje novu poljoprivrednu sezonu? Kako, kad ste ga opljačkali sa ovom cenom goriva, sa ovako malim subvencijama? Kome vi više pričate te prazne priče o uspesima, o suficitima, o ovome ili onome? Pa neće više niko da veruje u to. Svi ljudi vide kako žive. Što ljudi beže iz ove zemlje? Što vam je otišlo 70.000 ljudi prošle godine? Što se 40.000 ljudi manje rađa nego što umre svake godine? Nestaje nam 100.000 ljudi. Pa znate li vi da smo pali ispod 7 miliona stanovnika? Znate li vi da je prošle godine rođeno najmanje beba u poslednjih 100 godina u Srbiji? Je li to ta
zlatno doba u kome mi živimo pod ovom vašom vlašću. To je propast, a ne zlatno doba. Zato smo mi u Narodnoj skupštini Republike Srbije podigli svoj glas. Ne dozvoljavamo više da lažete ovaj narod, da pričate prazne priče o ovim lažnim amandmanima, da ubijate vreme za raspravu o pravim temama. Kada ćemo da pričamo o Kosovu i Metohiji ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije? Kada o ceni goriva? Koliko ljudi je dobilo prekršajne prijave i najstrašnije su kažnjeni samo zato što su protestovali protiv cene goriva? A francuski predsednik danas razgovara sa onima koji su spalili Pariz. Razgovara sa njima i predsednik Vlade već planira da im izađe u susret određenim merama. Pa šta mi treba da uradimo? Da izađemo svi ovako sa žutim prslucima na ulice Beograda i da ne znam šta uradimo da biste vi saslušali sopstvene građane? Vi ne slušate nikoga izuzev stranih ambasadora. Što ne izađete iz Vlade sa Ramušom Haradinajem? Što vaši poslanici ne izađu iz takozvanog kosovskog parlamenta? Što sede tamo i u Vladi i u parlamentu? Pa zato što je sve dogovoreno. Zato što... Kolega Obradović, ja vas razumem i vi delegirali ste političku temu, ali kakve veze ima ministar finansija Siniša Mali sa Ramušem Haradinajem i Kosovom i Metohijom? Govorimo o ovom amandmanu, javili ste se, dobili reč, molim vas da govorite o temi. Nemojte sada vi paliti vatru bez ikakve potrebe. Može ova sednica da teče sasvim normalno, pitajte ga o ceni goriva, o čemu god hoćete što je vezano za budžet, kao što ste i počeli. Nema razloga da pravimo tenzije, stvarno, molim vas, evo izvolite dalje. Hvala, gospodine predsedavajući. Od 21 ministra u Vladi Republike Srbije na najvažnijoj skupštinskoj sednici u godini ovde sedi jedan ministar. Koga da pitam? Gde vam je predsednik Vlade Republike Srbije? Gde vam je 20 ministara u Vladi Republike Srbije? Šta da ja pričam sa Sinišom Malim koji učestvuje u uništavanju ove države i privatizaciji naših najvažnijih državnih preduzeća? Šta ja da pričam sa njim? On treba za to da odgovara. To je tema o kojoj mi ovde hoćemo danas da razgovaramo i ne možete da nas sprečite da govorimo istinu građanima Srbije. Ne možete vašim lažnim amandmanima da sprečite raspravu u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Znam ja da je vama lako da oduzimate vreme opoziciji, a što ne skinete zastavu Velike Albanije u Preševu kada je tamo neko istakne? Što niste napustili onu skandaloznu ceremoniju u Parizu gde je ponižen ovaj narod povodom 100-godišnjice pobede u Prvom svetskom ratu? Znači, to je istina o svima vama. Što ne reagujete na stanje u Crnoj Gori? Gde vam je ministar spoljnih poslova da ga to pitam? Hapse Srbe u Crnoj Gori, proganjaju srpsku crkvu, ukidaju srpski jezik i pismo. Gde ste vi? Ćutite dok naši sunarodnici u Crnoj Gori imaju takve probleme. To ste vi. Ukinuli ste Ministarstvo za Srbe u regionu i dijaspori. Šta vi uopšte radite? Za koga vi radite? Ja ću da vam kažem za koga radite. Za javne izvršitelje koji pljačkaju građane Srbije, za Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija, vaše koalicione partnere, za Tonija Blera i Bila Klintona, vaše prijatelje, za strane banke, za strane investitore, za strane ambasadore. Vi ne radite za građane Srbije, vi radite za strance i njima dajete naše pare iz budžeta koje ste opljačkali od srpske sirotinje.